Koje novine nam donosi Galaxy S25 po pitanju kamere, fotografije i videa? Jesi ukočio možda nešto o tome? Iskreno ne, znam da su dobre kamere, ali ne znam ništa više od toga. Iskreno ne znam ništa o novim kamerama. Čula sam da ima te neke AI funkcionalnosti, ali nisam sigurna kako rade. Dakle, ono što sada možeš jeste da unaprediš zvuk tvog videa uz pomoću AI-a. Recimo da imaš neki vetar u svom videu i hoćeš da smanjiš skroz zvuk da se ne čuje vetar. Uz 2 klika sredi se zvuk i imaš savršeni video. Sad, još bolja opcija. Znaš one situacije kada samo ti ispadneš dobro na zajedničkoj grupnoj fotografiji i baš hoćeš da je okačiš? Postoji AI mogućnost da za svaku osobu posebno izabereš izraz lica gde je najbolje ispao. Menjaš jedno lice, drugo lice, sačuvaš i to je to. Pa nije to loše, neće niko da se buni. Baš super opcija za selfie. Saznaj više o novoj Galaxy S25 seriji na samsung.com.